Dia de los Muertos u prevodu Dan mrtvih veliki je praznik koji se 31. oktobra obeležava u Meksiku. Tim povodom biće organizovana izložba u galeriji Sportsko-kulturnog centra na kojoj će posetioci imati prilike da se bolje upoznaju sa ovom kulturom. Htjela bih da vam kažem da će na izložbi biti prisutna tri internacionalna umetnika koji su bili jako ljubazni da nam ustupe svoje radove. To su Mercedes Bautista, umetnica iz Španije, poreklom iz Španije, koja već godinama boravi u Meksiku. Ona nam je ustupila nekoliko svojih serigrafija i bit će predstavljen jedan od njenih vezova u originalu. Zatim, veliki umetnik Jacobo Roa. Jacobo je Meksikanac poreklom, izuzetan pop art umetnik, takođe ima svoju internacionalnu famu. Njegove slike su vrlo, crteži slike su vrlo moderni i to zaista ne bi trebalo da se propusti. I treći, ne manje važan umetnik je moj dragi prijatelj Vladimir Prodanović. On već 30 godina boravi i stvara uspešno u Sjedinjenim Američkim Državama. Vladimir mi je ustupio nekolicinu fotografija koje je napravio kada smo zajedno obilazili Jukatan. Fotografija sa jednog seoskog groblja, što je vrlo autentično da se vidi vrlo različito od svega onoga što poznajemo. Običaji koji će se naći na fotografijama potiču iz kulture Maja, a pored prikaza festivalskih rituala, posetioci će imati priliku da vide i antropološki deo ovog programa. To je jednostavno jedno putovanje koje će vas voditi prvo kroz Hispano deo, prekolumbovski deo, zatim jedan stvaran svet i festivalski deo i izuzetna povezanost svakog aspekta umetnosti, počevo od umetnosti Fride Kahlo, Diego Rivere, do određenih rituala. Postavit ćemo oltar koji je tipičan, postavlja ga svaka kuća u čast svojih mrtvih. Gde god sve što niste znali o tome bit će objašnjeno uz prateći tekst eksponata, tako da bih vas rado pozvala da dođete da vidite nešto što je sasvim drugačije. Kao neko ko je kao stranac žive u Meksiku, umetnica prenosi svoja iskustva i shvatanja ovog praznika. Njihovo viđenje smrti, njihova, da kažem, bruleska po pitanju smrti je nešto što te nauči da gledaš iz neke druge perspektive i to ne bude tako bolno i tako tragično. Jednostavno, ti mrtvi zaista žive i zaista su živi u pričama, u kulturi i u svemu. Ukoliko ste radoznali da se upoznate sa tradicijom, kulturom i običajima meksičkog naroda na jedan autentičan način, posetite Galeriju Sportsko-kulturnog centra 31. oktobra od 19 časova.